Platforma Održivi razvoj za sve okuplja predstavnike međunarodnih organizacija, agencija Ujedinjenih nacija, državnih institucija, poslovne i akademske zajednice, kao i veliki broj organizacija civilnog društva i medija. Tokom održavanja okruglih stolova predstavljaju se principi rada platforme na nacionalnom i lokalnom nivou. Fondacija Ana i Vlade Divac u partnerstvu sa Centrom za demokratiju radi na ostvarivanju važnijih ciljeva za poboljšanje života u zajednici. Reč je o borbi protiv siromaštva i gladi, aktivnostima za dobro zdravlje i kvalitetno obrazovanje, kao i o jednoj važnoj temi, rodnoj ravnopravnosti. Nama je vrlo važno da se rodna ravnopravnost bude zastupljena u svim lokalnim politikama i programima i zato nam je veoma važna ova saradnja sa gradom Pirotom. Između ostalog, mi radimo i sa civilnim društvom u Pirotu i imamo sutra i preko sutra, odnosno 15. i 16. juna imat ćemo treninge koji se tiču ciljeva održivog razvoja na lokalu i radit ćemo sa lokalnim medijima jer nam je jako bitno kako se o ovoj temi izveštava i podržit ćemo zapravo realizaciju lokalnih kampanja koje će realizovati organizacije civilnog društva koje će biti odabrane na konkursu koji je trenutno u toku. Ono što moram da kažem da smo prošle godine radili u Užicu, ove godine radimo u Pirotu, radit ćemo u Zaječaru. Komisija za rodnu ravnopravnost gradske uprave Pirot radi akcioni plan koji treba da se nađe pred odbornicima gradske skupštine do kraja godine. Iz ove komisije biće formiran savet za rodnu ravnopravnost koji će imati veća ovlašćenja, a samim tim će biti i vidljiviji. Po novom zakonu najverovatnije tamo negde na sledećoj sednici skupštine komisiju za rodnu ravnopravnost će činiti odbornice, a ono što mi danas imamo kao komisiju za rodnu ravnopravnost koju predstavljaju pre svega i zaposleni u gradskoj upravi i naše funkcionerke, takođe predstavnice institucija, ustanova, svih organizacija civilnog društva, svih onih koji se bave pitanjima rodne ravnopravnosti, to će tada biti savet. I planiramo da ta naša komisija, i po zakonu je tako, bude stalno skupštinsko radno telo. Još jedan konsultativni proces u okviru javne rasprave, a povodom plana razvoja grada Pirota za period 2021-2028. godine. Danas pod sloganom Održivi razvoj za sve promovisat ćemo još jedan plan razvoja grada, ali kroz komponentu rodne ravnopravnosti. Rodna ravnopravnost je veoma bitni segment koji je potrebno integrisati u okviru ovog dokumenta i mi smo to uradili. Nastojali smo zaista da komponentu rodne ravnopravnosti sagledamo kroz sve prioritetne oblasti, kroz ciljeve i predlog mera, odnosno projekte, kako ćemo to na kraju realizovati. Podsećamo, nedavno je održana konstitutivna sednica Ženske odborničke mreže Skupštine grada Pirota koja okuplja sve odbornice aktuelnog saziva lokalnog parlamenta. Od ukupno 56 odbornika Skupštine grada, 23 su žene.